Ostalo ih osam. Osam, dajte da provite, hoćemo zajedno.
ja ih oštro gledam. Jedan pao s kreveta, ljudi gusara se popelo na bris. Jedan pao da je glavo ostalo i šest. U svakom pogledu, broj se te bojim. Ja više duboko i gusare bojim. Lakše i se više pokazuje stanje. Kapetan kuka! Jesi li čuo ko je kapetan kuka? Nisi ni znao! To je moj kapetan kuka i on zna da je smrda njegov najbolji i verni sluga! Dobro smrdo! Zašto onda tvoj kapetan nije došao? Kako će da ti izdaje naređenje ako ne bude ovdje? Kako mi izdaje naređenje? Pa on kad želi, on se samo meni, eto, javi. Kako misliš, javi ti se? Pa lepo, javi mi se, samo... pa ti ne znaš. Ne znam. Pa ne, kad želi da mi izda neko naređenje, vidiš ovu čudnu spravu ovdje, preko ove čudne sprave se začuje njegov umiljeni glasić. I on kaže, smrto, treba da uradiš to i to, i onda tako, je tako, deco? Da. Stani malo, znači ti njega uopšte ne vidiš, nego samo čuješ njegov glas. Pa ne vidimo se, mi nemamo Skype. I kažeš gdje ti se javi? Pa ovdje se javi njegov, tu se začuje njegov umiljeni glasić, jel tako, deco? Da! Smrdo, javi se! Gledaj tamo, izgleda me zove kapeta kuka, moram da obavim razgovor, jel? Nemoj ne gledaš, nije lepo da prisluškuješ. Da, kapetane! Smrdo, jesi li mi poslušan? Jesi, kapetane, poslušan sam! Našao sam šarenu svetlo, sad je kod mene! Ne govori mi šta si našao. Nego, ako si mi poslušan, onda mi to dokaži. Šta treba da radim, kapetane, da dokažem? Jeste. Pa kako da dokažem da nisam dokazao, našao sam šarenu svetlost, kapetane? Smrdo! Ako si mi poslušan, onda... skači na jednoj nozi. Šta? Skači. Da skačem na jednoj nozi? Da. Pa to je teško, kapetane, ali evo, dokazat ću da sam dobar i poslušan. Evo, kapetane, ska... jo. Nije smiješno. Skaski, jo. Skačem, kapetane. Jo. Evo, dosta, jo. Je dosta, kapetane. Dobro, smrdo, a sada malo pokodači. Šta da radim? Pokodači, ako se poslušam. Da kokodači? Jeste. Pa kako da kokodači? No. Da kokoška. Da kokoška? Dobro, smrdo, a sada malo njači. To je njači? I jeste njači. Pa kako je njači? Kao magarac, smrdo. Pa kako da mi sramota me, jel ima puno ljudi, djece. Ja imat ćeš puno čoruga, ako ne. Ne. Evo njačem. I-a! I-a! Je dosta, kapetane. Još jednom. I-a! Sve su se veri svoje danze.
Thank you.
Jajić. Bravo, Sinko, bravo, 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 bravo.